Što se tiče regresa i toplog obroka, znači tužbe koje su neki naši zaposleni podneli su na sudu, tako da i mi čekamo rešenje suda, tako da o tome mogu samo toliko da vam danas kažem. A što se tiče ovog drugog pitanja vezanog za preporuku vlade, znači to nije nalog bio kako je neko uputio u dopisu vama, već preporuka vlade da se isplati jednokratna novčana pomoć u vrednosti od 10.000 dinara. Dakle, ova sredstva se isplaćuju iz budžeta jedinica lokalne samouprave, tako da je bilo potrebno samo malo vremena da se nađe način na koji će se isplatiti sredstva. Inače, jedinica lokalne samouprave je odmah pristupila tome, dakle, bili su spremni da ispoštuju preporuku vlade. U nekim gradovima su ispoštovali, opštinama, u nekim nisu. Kod nas, kažem, postala je ta spremnost da se ispoštuje preporuka vlade. Već u četvrtak prošle nedelje mi smo dobili informaciju da će se isplatiti zaposlenima ta jednokratna novčana pomoć u vrednosti od 10.000 dinara. Informisali smo o tome predsednika našeg sindikata. Ovo pitanje, koliko sam ja shvatila, stiglo je u vašu redakciju dan posle, u petak, tako da neko verovatno nije bio informisan, ali eto, na radost svih zaposlenih, dakle, to će ipak biti... Ipak se nešto preduzelo. Pa odmah je se pristupilo tome, dakle, praktično nije se to ni dovodilo u pitanje, ali s obzirom da se sredstva isplaćuju, kažem, iz budžeta jedinice lokalne samouprave, trebala je lokalna samouprava da nađe načina kako iz budžeta, koja to sredstva odvojiti, kako isplatiti tu jednokratnu novčanu pomoć.